Start your clock. Na svaku sekundu i po, neko u Americi pita Google kako se igra šah. Online portal chess.com registrovao je 28 miliona igrača. Amazon se izvinjava kupcima jer mnogi šahovski kompleti koji su naručili preko interneta neće moći da se isporuče na vreme za božićne praznike. Astronomski rast popularnosti ove drevne igre ima mnogo veze sa popularnošću Daminog gambita, Netflixove hit serije o usponu problematične devojčice šahovskog genija. To je sjajna serija, strašno zabavna. To me je dovelo u ovu prodavnicu jer sam baš sinoć završila gledanje serije. Ovo je najveća stvar u poslednjih 50 godina. Kada je Fischer igrao protiv Rusa u Reykjaviku, to je poslednji put da se u ovoj zemlji videlo ovakvo ludilo, odnosno šahovska groznica. Amerikanci su oduvek imali složeni odnos sa šahom, delimično zato što je to bilo malo bojno polje u hladnom ratu između Rusa i Sjedinjenih država. 1972. Amerikanac Bobby Fischer pobedio u takozvanoj partiji veka, kada je bio bolji od sovjetskog šampiona Borisa Spaskog. Netflixova serija Damin Gambit je donekle jedna nova verzija te priče. U centru pažnje je devojčica, siroča iz Kentakija, koji uspeva da pobedi sobstvene demone i nepobedivog sovjetskog velemajstora u igri koja prevazilazi višedecenijski sukob dve supersile. Protivnici glavne junakinje, sovjetski šahovski šampioni, opisani su sa velikom toplinom. Nema nekog dodatnog konflikta koji je dodat seriji, o hladnom ratu, o sukobu, nema nikakve podlosti. Svetski šahovski šampion Garry Kasparov trebalo je da glumi sovjetskog velemajstora Borgova u seriji. Umesto toga osmislio je sve partije u njoj. Kaže da su prikazane partije stvarne. Kasparov je kontrolisao sve do poslednje. Za mene je to bilo pitanje prestiža. Znao sam da će moje kolege vrlo pomno pratiti seriju, svaku partiju, i obećao sam sebi da neće imati šta da kritikuju, da će svaka biti savršena. A kada Beth Harmon zamišlja šahovske figure na svom plafonu, to nije samo kreativno rešenje iz serije. U realnosti šahisti kada razmišljaju o šahu, čak i u toku partije, često neki od njih pogledaju u tavanicu i proračunavaju varijacije svojih poteza. Susan Žuža Polgar, Amerikanka mađarskog porekla, postala je velemajstor sa 15 godina. Naravno, nisam nikada imala dodira sa alkoholom i drogama, tako kao Beth Harmon, ali definitivno sam čula za mnogo loših stvari, uključujući seksualno zlostavljanje ili fizičko zastrašivanje. A verbalno zlostavljanje je bilo uobičajena stvar. Priča da devojčice ne mogu da igraju šah, da ne pripadaju svetu šaha, da je šah za muškarce, da žene nisu podjednako pametne kao muškarci. Serija Damin Gambit se ipak ne koncentriše na to, nego na ideju da je šah humana i večna igra, a da čak i u sred hladnog rata ima mesta za tople zagrljaje. Poslednja scena u seriji kada se Bet odvoja od svog pratioca, koji je verovatno čovjek iz CIA, što ne znamo pouzdano, ali se naslučuje, ona dolazi na bulevar gde muškarci igraju šah. Ta scena je inače snimana u Berlinu. Ona dakle tu dolazi i insistirao sam da joj se muškarci obraćaju kao Lizzie Harmon, a ne samo Harmon. To daje izvesnu šahovsku intimnost sceni. Lisa Harmon. O šahu je snimljeno više od 50 filmova, ali retko koji je uspeo da postigne da igra deluje gledaocu tako humano, toplo i zabavno. Sa grajem.